Jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Zombie IT kanal. Danas ćemo praviti automatsku mašinu koja pravi kamen. Ona izgleda ovako, ajmo mi da počnemo da je pravimo. Prvo što će vam trebati jeste ovako kamen. Ovako, dobro, to nam treba. Treba će vam ovako lava. Treba će vam voda. Sad vidimo što će vam trebati, treba će vam pojačivači. Ovi pojačivači, treba će vam to, treba će vam ova baklja, baklja, i treba će vam, ne znam, ovo, samo da nađemo, to, i treba će vam, i šta će još trebati, i ništa više neće trebati. Ajmo da počnemo. Prvo što ću raditi jeste staviti ovako 3 i ti dole dokle voda ono ovako prestane ono da toči dalje. Ovako vidite. Sad stavite vodu i ona je prestala tu da toči i vi stavite kamen ovdje. Imate 1, 2 i ovdje stavite tu i morate staviti ovako. Mora da ima dvojeno bar 2 ovako polja. Lava da bi malo ono više, kako se zove, prednosti. Tako kako to uradite, uzmite, stavite tu, 2 pojačivača stavite ovako, tu, i kamen od ovako. Kada to uradite, samo sekundu, ovako. Dalje što ćete uraditi jeste staviti baklju, samo da imate gdje vam je baklja vam je, evo ova, malo smo ispustili i stavite slobodno ovako. Vidite, i povežete sa svim ovim i gore. Prebrzo je, samo da stavim posle lavu, to smo zaboravili. U treću brzinu stavite, ili tako kako već to bilo. Tako stavite i šta dalje radite. I vidite, ona pravi sad kamen tu. Ako mogu samo sekundu da vidimo nešto. Kad maknemo ovu, samo da ima, evo, ona je napravila već taj jedan kamen i stavite još baklju tu. Vidimo sad kako će da radi. Eto, sad vidite, radi. Ona pravi kamen automatsko. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!